Ovo mi zovemo zakuska, hladno predilo koje se sastoji već od gotovih proizvoda koje ćemo da složimo na ove ovale. Ja sam izvučeć otprilike na 2 ovala, ali ovo je jedan za 4 osobe. Znači imamo srpski sir, veoma zreli srpski sir, zreli kajmak i pečenica. Pečenica je usoljena, sušena, marinirani laskari, to jest leđa svinjetine. Znači ovo je jednostavno, nema tu mnogo, da kažem, mudrovanja, ovo možete da slažete, može da se slaže kako god. Neko to voli da servira na dasku, neko voli da servira na neke porcelane ogledala. Mi ćemo da se držimo nekih naših starih pravila od inox ovala. Znači ovo ponavljam, može da se složi kako god, može ovako čak da se ostavi, ali moramo ipak da pazimo da bude privlačno oku. Prvo gosta, potom i uvek gledamo da tanko bude rezano, jer je onda najlakše da se uzima i to je najlakše za konzumaciju. Ako je deblje, može da se desi da bude i žilavo i ovo je najoptimalnije. Tu ima malo i ove masnoće koja dođe, što nam je jako dobro, jer ovo je ipak svinjetina, svinjska masnoća se ipak malo više ceni od ostale. Ovako smo složili. Sad ćemo ovaj sir da izrežemo. Opet, pošto ovo je već iz kace izvađeno i ovaj sir je ovako u komadima, malo je prevelik za konzumaciju, znači možemo da odredimo sami sebi kako ćemo da režemo. I ja ću ovako, pošto mi se čini da je najbolje, da ga stavimo na veličinu nivoa jednog zalogaja. Više komade. I kao što sam rekao na početku, 2-4 osobe. Ovo možemo da radimo i sa nožem koji je predviđen za ovo. To su oni nareckani noževi sa grupicama po sredini, da se ne bi lepilo, jer može da se desi da pukne i onda gubimo materijal, govorim sa nekog profesionalnog aspekta.